Pozdrav ekipa i dobrodošli u moj video. Danas ljudi igramo Roblox Don't Touch the Button. Tako da ljudi, danas radimo ljudi taj mali challenge u Robloxu, ali prema što krenem ljudi sa time želim inače da pozdravim ljude koji su me zapratili na Instagramu, a to su Jurić Ante, neki tamo 4076, Marko Bešić 90, Mateo Milek, Đorđe RD 05. Tako ljudi, hvala vam puno od srca za follow. Ako još uvijek ne zapratite, brate, brzo ljudi zagrmite te follow i ljudi 5000 lajkova i nastavljamo dalje ljudi sa Roblox avanturicama i Roblox videima. A mi sada se bacamo ljudi na video. A ne, stisli su dugme, stisli su. Moguće, alo. Trču gore, Jeffy. Tsunami. Dobre. Dobre. Okej. Okay. E sad. Ne da stisne. Alo. Stani, ne stiskaj dugme. Ja, Milenko, pa ne dugme da stisneš, jesi normalno, nije. Ne, a, načke. Cukom, Juri, nek. Ovo, dobre. Gle, Pikachu. Ne, nije Pikachu. Okej. Okay. Stani, cuku, stani. Alo, stani. I nemoj, imam kosku za tebe. Nemoj ljubite, brat. Alo, ko stisno dugme, bre? Ne stiskaj ga, bre. Alo, prestani. Alo, Milenko, alo. Nemo, znači, ne budem vidiš. Milenko, ne budeš toko neozbiljno, bre. Ne stiskaj dugme. Jao, ne stiskaj dugme, Milenko. Opa, za malo. Alo, ubićemo. Jao, pašće na me. Brzo, Čofi. Jao, ne. Okej, okay, skupio sam. Dobre, uzeo sam koji. Idemo dole. Ne. Milenko, alo, Kiku. Kiku, bre, mrdaj s tog dugmeta, budale, jao, stisnu ćeš ga opet, alo, bre, jao, nemam noge, alo, vidio, nemam noge, bre, ej, Milenko, znači, nemoj to raditi, znači, Čuku nažira, dobre, čekaj, šta radi ovo Čuku, a, ništa, znači šta, čekaj, ja mogu da ga, nije laži, dobre, okej, idemo gore negdje, aha, dobro, polako, pazi, nijako nemam noge, još samo fali da se sav izlomim, pokočio sam se ovdje, dobre, bravo, Čofi, okej. Idem sad ovamo, dobro, malo nisam fail, malo jao, sam malo fail, ne, stani, opa, evo ga, to je to, dobre, dobar mali, odlično, okej, idemo tu, opa, to, okej, šta sad, alo, ljudi, alo, Milenko, alo, slušaj, pa, šta sad, treba, ne, izgleda nije trebalo to, opet sam se vratio ovdje, da li je moguće, znači, ali, nije mi jasno kako nisam preživeo, dobro, nije ni bitno. Okej, uglavnom ovdje su bombe, znači trenutno stanje na terenu je jako, da kažemo, eksplozivno. Znači, i vidi ga ovaj, boš se ti pomeriti, alo, konjuždaro, alo, slušaj, ne, konju, slušaj. Ne, nije treba duriti, opet su krenule bombe, pa je li moguće, alo, pa pobiće na sve. Milenko, pa ti govori Milenko da prestaneš, bre, govorim ti... Pomeri se bre odatle, alo, konjuždar jedan, alo, major, molim jedan, pomeri se bre odatle, bre, ti govorim 100 puta, znači, krenut će bombe na mene, ali dobro, okej, idemo polako, spašavamo se, Čofi, idemo, legendo, to je to, znači, jednako coin, okej, idemo ka coinu, dobro, da idemo gore, ili mene što nema, ovo, ne, to je moje, streka moje, easy, okej, survive the lava spinner, ne možda, jo, lava spinner, alo, čekaj, duzim ja, sasjeklo me po plućima, ali moguće, alo, a sam se kojim te oduzim, mogu se još živim, ne mogu, što sam failo, ne mogu da vjerujem koliko sam debel i ružan, da li moguće da nisam mogu da skočio toliko, zato što sam toliko debel i ružan, znači nemojte mene kaj, slušaj ovako, znači zbog tebe smo i ovdje, jesi me ti razumio, slušaj, znači situacija je takva trenutno da smo mi ovdje zbog tebe, kada praviš ti to, znači, to lemur, vidi ga lemur što mu je naređio, alo, ne mogu da je iskočio. Kako je? Konj je iskočio. Okej, moj coin. Jel moguće, Milenko, da si pritisao dugme odmah? Ne. Polako. Dobro, čekaj. Ne. Levo. Dobar mali. Ne možda bude on sad, Ulji za leći, Jao, tu je lepo, ispred mene. Okej, za malo ljudi da budem toliko grbav i da pokupim coin i na kraju da poginem. Jeste stisnu neko dugme? Sve me zanima si neko stisnu. Kosinski! A jel mi treba svađamo? Kosinski, slušam ovako. Jel mi treba ovdje svađamo? Znači ti govorim, jao, ne, opet kreću u meteor, jel ovo moguće? Beži, Čofi, beži. Dobre, dobar, uzao sam coin, to je top. Znači budem prvi, laganica. Vidi ga što ga pokupi, je gledaj što ga... E, posljednji, jao, stani posljednji ti bio. Dobre, okej, ovo je moje. To je moje, okej, super. Bežimo, Čofi. Znači, beži sad, ne, na tu stranu, gledaj šta ih je, gledaj što, opa, znači, polako, znači, a nema, evo, pa konj kad tu stane, gotovo, znači, nema sad, opa, sam ovo uzeo, odlično, znači, nemoj da stojite na dugmetu, pa sto klupi, znači, kaže serijel, sad sam ga stisnuo, neka vrata,
Što? Pa ti sljedeći put otvori vrata, ako me razumiješ. Kako je, glupa je li moguće vrat? Pa ja ne bi to otvorio. Pa ja, pa, vidi pa, vidi pa na mene. E, što oni rade? Hoću ja da stisnem dugme, alo. Da vidi stiskati ono stavljeno. Jaoj, krenule bombe. E, super. Ja sam uspoj. Znači, lagerica. O, pazi bomba. Pazi bomba, ok. Ne, ne mislim ja na ovu ovdje bombu. Mislim na ovu ovdje bombu. Znači, ljudi, bombi je na svijest... Opa, opa. I jao, Kosinski. Pa ti stiskaj dugme posle. Pa ti, Kosinski, stiskaj, nema problema. Znači, hoću ja stisnem, alo, alo, pomerite se. E, stisnu sam dugme, to je to. Ušto ću ja danas odvedem. Ču da se odvedem u neku nepriliku ovdje. Vjerojatno će da izla... Jao, vidio. Ne! Da li moguće, a čekaj, ja kad stisnem, ja moram dobijem meteore. A oni kad stisnu, oni dobiju neke kantančiće, neka vrata, neka vrata sa ovaj, laserski zaraci, jel moguće, gle ovo, je. Raspo sam se ljudi, ko pirinoću, znači, prosao sam se ljudi dole, ne može da me te, znači, opa, polako, znači, ne može ovaj, ne mogu na tepih da stane, gledaj, a jo, jo, Zinski, šta sam te malo čas pričao, legenda devetura? Ja ti govorim, nemoj da stiskaš. Nemoj Kozinski stiskati. A ti šta radiš? Znači, govorim ti, nemoj. I ti sti... If you found it, okay. Ja stisno? You found the button, great job. Very thank you. A, Čofi prvi prešao, a? Vidio. Alo, ti. Alo, ti. Anđelino, želi, slušavam. Znači, nemoj da stiskaš. Okay. Znači, dugme mora da je kod Kozinskog. Alo, Kozinski, alo. Ništa. Niko tebe. Gdje? Jao, dugme je bilo tu sedem sa strane. A, jesam čvarao, jel moguće? Dobro, opa. Sad se brz, bravo. Znači ovdje morate da pazimo, sigurno ima nešto. Znači ovdje sigurno ima nešto na podu što ne smije se kupi. Opa, gdje je taj coin? Alo? Alo, ko trpi coin? Jemu, pitu, se lopo. Opa, ja uzo. To je to, je easy, lagano. Da se čete spojena, znači laganica. Dođite ovamo, znači da vas vidim ko sinski desi. Gdje se legend ljubit vrat? Znači, kako kradu? Tu ja neću. Evo, ko će otvori vrata? Znate, slobodno. Znači, tu... Ja sam ti rekao. Pa ne stiskaj kad ne znaš. Evo da će opet aktivira. Gledaj se kao opet neki... Ma jel moguće? Jer mogu ja da prizovem nešto što nije bomba, razvojiti mene. Znači, jel moguće? Mora da... Znači, mora ovo leteće ovo smeće da pada dole. Ne! Nemoj te da ideš. Alo, pešta. Znači, Može. Evo, jer ima nešto iznad mene? Nema, dobre. Ići, dobre. Znači, na koji? Stani, ne znaš ko ti juri. Čekaj, ne! Pitu, sad mogu tu votin zapita, bacio da se ove ritice. E, ali mogu i pita gurnem, a? Šta mi stoji? Ne, gledaj, ne se pa. Evo, vidi kaj, u čupci, ovo, čekaj. Stani. Pomili se. To. Ne, moj koji. Pa, to je legenda, to, ja sam izu koji. Čuko, bež napad. Eš tamo je te gled, opa. Dobro, mali. Odličan. Easy. Znači, će opet stiska button. Ovo nije dobro. Oh, halo. Propada pod. Halo, idete. Čekaj. Idete, stani. Jao. Sve propada. Ljudi, ne, ja. Otišli smo u dođevalo. Halo. Propada pod, raspala se. Ja, vidi. Vidi moljec što izio tepih. Gledaj. Propadamo svi dole. Ne, pao sam. Da li je moguće da mora da se prospem dole? Gle. I ko je sad ovdje ostao? Vidiš što je ostao tamo? Gdje što skače? Uži skakali ti. Okej. Ne. Pusti to. Alo, tsunami. Tsunami. Bež gore. Trči. Biži bre. Povataće nas tsunami. Stani. To je to, ja preživio. Easy. Lagani. Nica. Šta je bravo, malo više tsunami? Alo? Malo je višicu na... Dobre. Gledaj na budala što se sakrije dole. Jesi glupi. Znači, aj što se paro... Tsunami kamen... A, nije dobro. Ja rekao njima, ajde opet. Daj da prizovem nešto što nije tsunami. Ajde. Što nisu bre, ovo ne... Leteće ono smeće ono dozgoje. Znači, daj nam neke fanimo. Znači, daj nam nešto na primjer da uvjerimo neke, ne znam, crvenkape. Nije, aj, čukat se opet. Vidio, pa da li je moguće? Znači, konstantno ja prizivam neko leteće, neko smeće, razumijete me, neke gohlubove, znači, ja ne budu vera. Znači, bež tamo, znači, tako je. E, okej, vraćaj nazad, dobro, mali za malo, znači, molite, udalji se od dugmeta da ne bi pravili probleme. Vidi ga, šime, čisti šime, mene ste našli, buda. Ja sam rekao, neće Čopi da nasjedne na tu priču, ono kao dođi ti ovdje ti pokažem nešto, neću. Znači, polako. Ko je ovo? Kuki.
Alo, okej, znači nema tu šta da radiš, znači tu je dugmence, znači to dugmence se ne pritišće i krenuli su meteori. Odlično, odlično. To je to. Bravo Kuki, bravo Kuki, legendo. Znači sad, aj ti sad dođemo. Znači gdje je Milenko? Milenko, alo, ej ti, alo. Alo, Milenko, slušam. Vidi, situacija je kritična. Znači, ja, padi meteori, alo. Milenko, Milenko, bre, padi meteori, budala jedna berina, gledaš ništa, ja, ugreo. Dobar, mari, okej. Okay. Moguće da nisam uzao. Jeven ti pito, ali moguće je. Znači, aj, sam mora da se iznerviram. Znači, sad sam se, ljudi, znači, ladna zdoj ima. Dlava iz Rising, Harry to the top. Okej, okay. Znači, Harley Davidson. Znači, okej, okay, polako, dobro, mari. Ne, pao sam glavu zato što sam, ne mogu da verujem da sam toliko debeo da nisam mogu da pređem taj deo. Da vidimo ko će da pobedi. Ovdje moramo da vidimo ko će pobediti. Da li će Milenko? Milenko je tu. Ej, Kuzinski, ti si pao. A, dobro, znači, Kuzinski, znači, opasno je maturi moj. Znači, šta ti pričam, vidi, Kuzinski, znači, krajnje je kritična situacija. Znači, ovdje smo blaženi među ženama i bolje, nego, okej, okay, nisam vidio ko je pobedio, ali dobro, mislim, bože moj, nema veze, ali možemo da nastavimo. Dakle, ljudi moji, ja sam nadam se da živim u ovom videu, ukoliko jeste ne zaboravite, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo ljudi naravno da bi je to veliki pozdrav za vas i čas!